Kaže, lepi je kadar, lepe su noge, čak i da snimimo sve ovako od gore na dole, što se kaže. I naravno, naša lepa Neda, uvek lepa, uvek raspoložena, uvek se odazove kada su novogodišnji programi u pitanju. I ovo je, čini mi se, Nedo, jedno lepo druženje ovako posle dužeg vremena, da se vidite sa kolegama, da se okupite i da malo... Pa jeste, da, sad je ispalo samo da su ove novogodišnje emisije nekako prilika za susrete sa kolegama koje sretneš negde u isto vreme kad rade. Da. Je li vam nedostaje malo ta druženja? Pa češće ih je bilo ranije. Naravno, da. Pre su bile te velike turneje na kojima je bilo više pevača, druženje po meseci više dana, putovalo se autobusom i tu su razne dogodovštine vezane za putovanja, za koncerte, nastupe i tako. Da. Nedo, kako je bilo druženje sa Aleksandrom Prijević? To je divno, divno. Moram da kažem da je zaista devojka napravila jedan veliki podvig koncertni, ne samo koncertni, nego uopšte. To je pre svega rezultat njenog talenta, cele te ekipe koja je napravila sjajne pesme, ali i tog nekog X faktora, jer i drugi imaju hitove i lepi su i mladi su, ali ne pune dvoranu. Tako da ja zaista koristim priliku da je čestitam. To je ne samo uspeh, to je podvig, stvarno. 6 dvorana, Dupke puna arena u Zagrebu. Ja sam evo bila na toj 6. bila sam njen gost, bilo mi je zaista zadovoljstvo. Ona je jedna draga osoba, želim joj mnogo profesionalne sreće, mnogo uspeha i naravno da je živa i zdrava njena porodica. Tako i ona je doživjela jedan veliki uspeh, kažu, postigla je u Hrvatskoj ono što tamo neki velike zvezde u Hrvatskoj nisu uspele, što je jako dobro. Da vas pitam ovo, pre nekoliko dana sam baš o tome pričao sa jednom koleginicom i ona je rekla jednu rečenicu koja mi je onako ostala u glavi, kaže, pa da, kao nije ona za džabe tamo uspela toliko da je u Hrvatskoj vole, kaže, ona jako podsjeća na Cecu, a u Hrvatskoj nedostaje Ceca. Što vi mislite o tome? Jel to, ne bih da komentarišem bilo čije izjave i bilo koje špekulacije. Šta god da je u pitanju, ona je zaista napravila jedan neverovatan uspeh. Ja na tome čestitam i svi treba da je čestitaju. A šta je sad razlog takvog velikog uspeha? Rekla sam, i njen glas, i njene pesme, i trud cele ekipe, odlična organizacija. Da li podsjeća na ovog ili onog, to sad ne bih da komentarišem. U svakom slučaju, to je za svaku pohvalu i svaki aplauz. Jeste. Jel dobro, na primjer, to kad se tako priča, ovaj podsjeća na ovog, ovaj, ne znam, ova podsjeća na Nedu Ukraden, ili, sad, ne znam, mladi pevači prepevavaju neke pesme starijih kolega, radite kavere i to, koliko je to uopšte dobro za jednog mladog pevača i za karijeru i takve priče i takve stvari da radi? Ili treba da snimaju samo svoje pesme isključivo? Znate šta, različiti su recepti pravljenja karijere i slave. Što kod jednog prođe, kod drugog čist promašaj. Tako da je tu teško biti savjetodavac, teško je biti sudija. Narod i vreme su najbolji pokazatelji slave i uspeha neke osobe. Pesme koje ostaju i traju su dokaz jedne velike karijere. Moja Zora je presnimljena na 13 jezika. I u svakoj od tih zemalja bar po 5-6 pevača je otpevalo neku svoju verziju Zore ili neke moje druge pesme. Tako da, u suštini je to veliki kompliment za original. Kopije su uvek kopije, ali ne znači da to ne znači nekom mladom pevaču kao neka prva stepenica, jel? Nedo, šta ćemo u 2025. Hoće li Deda Mraz ove godine biti dobar pa da vam ispuni neke vaše novogodišnje želje ili šta mislite? Vidi, moj život je toliko bogat i toliko ispunjen uspesima, a iznad svega divnom porodicom. Da ne, porodica na prvom. Ja sam neko ko se veoma ponosi, kao što se ponosim svojim pesmama i uspesima i nagradama, priznanjima, tako se ponosim sa svojim unucima, koji su predivna deca, zdrava, divna, vaspitana, dobri učenici. Vrlo se ponosim tom činjenicom. A što se tiče sledeće godine, ja mislim da će mi se ostvariti neki veliki snovi. Pre svega, evo, zakazana je Arena Zagreb. Znači, moj solistički koncert, moj koncert u Areni Zagreb, 25. oktobra 2025. godine. Drugo, NDK, jedna velika dvorana u Sofiji. Vi znate da sam ja tamo u Bugarskoj jako popularna. To mi je isto jedan veliki kompliment, jedan veliki zalogaj i velika obaveza. U Rumuniji ima također nekoliko zakazanih koncerata, a koliko 6. decembra pevam u Areni Stožice u Ljubljani,
tako da, verujte mi, srećna sam i presrećna što sa svojom pesmom već 50 i više godina funkcioniše na celom teritoriju i bivše Jugoslavije, ali i Balkana. Priznaćete da je to za svakog pevača san. Meni je to, eto, ostvaren san, ali veliki kompliment, jer trajati sve te godine, uprkos raznih stvari koje su se dešavale, je uspeh, ogroman uspeh. Pritom, imati jednu divnu porodicu, divne unuke, moju kćer i divnog zeta, to je nešto, da vam kažem, sa čime se možda više ponosim nego sa hitovima, jer hitovi budu i prođu, a deca ostaju da žive i da pronose slavu svoje bake. Ja se vrlo ponosim time, deca su jako divna, talentovana, odlični učenici, čak možda i nadprosečno, tako da ću ja sa svim svojim umnim, finansijskim, roditeljskim i porodičnim savetima i podrškom pomoći toj deci da izađu na pravi put, ono što budu želeni, naravno. Moram da vas pitam ovo, pomenuli ste sve te nastupe u regionu, mi čekamo arenu u Beograd. Je li ima to uopšte u planu? Da li ste nešto razmišljali o tome? Pa znate kako ja radim... Izvinite, prekidam, ali to stvarno mnogi žele. Da. Mislim, stvarno imate ovdje... Ja pre svih to želim. Da. Ali dozvolit ćete da... treba da bude neka inicijalna kapisla od nekog organizatora, bilo da se radi o Areni Zagreb ili nekih menadžera, neke koncertne agencije. Dok se to desi, ja ću pevati tamo gde me zovu vrlo rado. Ali nisam nikad ja sama otišla u neku dvoranu, rekla ja želim, znate, tu da pevam, molim vas, koliko košta to, ja ću da pevam. Uvek sam išla po pozivu nekoga koji je bio zainteresovan, koji je video nešto u tom mom nastupu, koncertu, jedan povod, jedno testiranje moje slave, njihovog uspeha i tako dalje. Ali u svakom slučaju, još su mi u nekakvu sećanju divni koncert u MTS dvorani. Jedno mesto koje ja posebno volim i za koje sam posebno vezana, ne zato što sam prvi solistički koncert tu održala, nego zato što je dvorana koja meni nekako, možda će vam to svi pevači reći, najviše odgovara. Više volim nekoliko dvorana MTS nego nešto tako grandiozno veliko, zato što kontakt sa publikom u jednoj manjoj dvorani je daleko lepši, intimniji. Maltene, vi ste tu u krilu svakog posetioca ili blizu uhu ili srcu. Tako da ja volim, preferiram te dvorane, ali svakako da bi poziv za arenu, bilo koju ili neku veliku drugu dvoranu, mene jako obradovao i svakako da ću se spremiti za tako nešto. Ali ono što je mene oduševilo malo pre je i to, slušam vas kako pričate i uopšte vaše prethodne intervjue i sve ovo vreme, koliko vi, recimo, se hvalite, u pozitivnom smislu hvalite nekim lepim stvarima, kao što je porodica, unuci, ne znam, koliko potencirate zapravo te neke vrednosti i lepe stvari. A onda desi mi se da, recimo, neke vaše kolege, primetim, slušam intervjue, gledam nešto, gde se hvale Rolexima, automobilima, ne znam, mislim, naravno, svako je priča za sebe i tu sve stoji, ali kako vi kada čujete tako neke stvari, kako reagujete? Uopšte, estrada je, dakle, sklop svega i svačega u jednom sada. Ne bih ja da komentarišem. Verujte mi, to je... Jel on smeta možda to? Svak svoju priču priča, svak ima neke prioritete, neke smisao života, karijere, postojanja. Ja sam našla u ovom, nemam ništa protiv da neko vidi sebe kao projekciju nekih drugih materijalnih dobara. Svak voli, naravno, i slavu, i novac, i lepe stvari, ali ne znači imati Maseratija u garaži razlog da ste jako i vrlo i mnogo i jedino vi srećni. Bravo. Možete biti jako nesrećni, kao što znate, mnogo bogatog sveta se, što izvršilo samoubistvo, što plakalo u suzama, dočekalo nekakvu starost. Znači, nije bogatstvo, što kaže Dino, nije sreća, para, puna vreća, ali ko voli to, svaka čast, mislim, neka ganja te prioritete, te vreće pune para. Meni je zadovoljstvo kad ja s mojim unucima kitim jelku,
kad im napravim divnu sarmu za slavu, kad oni meni oko mene dodaju, pomažu i kada mi je kuća puna smeha, ispunjena nekim lepim zadovoljstvima, šalom, to se ne može platiti, nema tih para. Skromnost je vrlina. Nedo, ja moram da vas pitam, eto, vi ste legenda, negde tu je Zdravko Čolić i negde često čitam u komentarima kako bi ljudi voljeli da vas vide zajedno, eventualno duet, neki nastup zajednički. Zašto nikada nije došlo do toga, kada dve stvarno istinske legende bivše Jugoslavije, bar, jedno pored drugog, rame uz rame, sa hitovima, sa imenima, će nekada možda doći, da li je bilo indicije ka tome? Čola, jel slušaš ti ovo? Slušaj da ti kažem, ja rane. obožavam Čolu, obožavam svu tu raju, koja su zajedno, mi smo zajedno nekako počinjali, stasavali i svaki ima zaista svoje divne karijere, divne živote. I Haris, i Halid, i Kemo, i Plavi orkestar, Bijelo dugme. Mi smo zaista ljudi koji su obeležili jugoslavensku pop i rock scenu i naravno narodnjaci mnogi, jeli? Tako da, ja im se iskreno svima divim. I sa svakim od njih bih i mogla duet, a i ne treba nam duet. Mm. Mi smo svak za sebe jedinka koja nekako ispunjava tu dvoranu svojim pesmama, svojim zvukom. A da se tako nešto desi, neka dobra pesma, da nas neko pozove, vrlo rado. Što da ne? I evo kako komentarišete, znam da ne volite druge da komentarišete, ali evo, Brena je nedavno izjavila da vas postoji možda 10 da nabroji na prste koji su ostali, tipa vi, Brena, Čola, da su ostale istinske zvezde. Da li je to istina ili vidite među mladima nekog koji izniče, ko će biti zvezda kao vi? Ja mislim da ima mnogo potencijalnih mladih pevača koji su velike zvezde, koje pune dvorane, koje su popularni, koji prodaju te svoje klikove, ne znam, te uratke što urade, kako se to već zove, sa milionskim nekim pregledima. Sve je to uspeh. Ne može niko reći da to nije uspeh. E šta će se od toga zadržati? Šta će za 2 ili 3 godine, ko će se sećati tih pesama, ko će pevati, koliko će karata prodavati, to je nešto što treba prepustiti vremenu. Ne bih da budem proročica i da gatam. U svakom slučaju, evo i mlada Prija, odnosno Aleksandra Prijović je napravila veliki uspeh i to treba stvarno pozdraviti, čestitati. A šta će, ko će još biti njenog ranga i da li ima, verovatno ima. I mi smo nekad bili mladi, možda sa nepoverenjem su gledali na nas, ali eto, desilo se da smo opravdali to poverenje i da trajemo. Tako da želim svakom da nekako doživi našu slavu, naše trajanje. To je velika radost i sreće za svakog, pogotovo ako se ostvari onome čemu šta veruje, šta voli. I ako ima za sobom još dobru porodicu, to je zaista. Jel vas zaboleo nekad nečiji komentar u vezi vas i da ste se posle sreli sa tom osobom oči u oči i da ste rekli te osobi, pa dobro, što si rekao ili rekla to o meni? Nisam nikad nikog pitala, naravno da je bilo, znate, preduga je to karijera, da bi svi bili jako vrlo korektni, pristojni, uljudni, fini. Ima tu raznog sveta. Ima naravno izjava koje se kažu ovako, onako i seče se tom konstrukcija, montaža konstrukcije, vi to znate najbolje, da možete da isečete sve šta hoćete i prilipite reč na reč. Ne verujem da je iko sa dozom zlobe i nekog otrova rekao nešto. Možda ima svoje mišljenje, mi imamo o svakom nekakvo mišljenje koje se možda poklapa ili ne poklapa sa publikom. Ali, slušajte, svaka karijera koja traje i koja okuplja toliki broj ljudi je vredna poštovanja, voli mi to ili ne. Tako da ja nekako gledam na tuđe uspehe na taj način. Ne merim ih svojim očima, svojim mernim jedinicama, svojom vrstom pesme ili aranžmana ili izgleda ili tako dalje. Razni su putevi, pogotovo danas pravljena karijere. Tako da ja bih ipak to opet, ponovo ponavljam, prepustila. Najbolji svedok nečijeg uspeha, dokaz je trajanje, odnosno narod i vreme. Bravo. Sve drugo je, slušajte, može da se ovako i onako blicne, ustane, proslavi,
znate već i sa čime, ne mora ni sa pesmom. Tako da, vidimo se za 10 godina. Da. I samo da vas pitam ovo, kada bi vam sad došao Dragan Bjelogrlić ili neko od reditelja, ne znam, rekao, želim da snimim film o Nedi Ukraden, da li biste mu to dozvolili i šta bi bili, koje uslove bi morao da ispuni da bi se snimao film o Nedi Ukraden? Priča o meni je priča koja je više od pevačice. Da. Znate, ja nisam samo pevačica. Tako je. Drugo, ja imam jedan vrlo zanimljiv životni put. Vrlo neobičan, vrlo drugačiji. Ispunjen lepim, mnogo lepim stvarima, ali mnogo tragičnim, mnogo tužnim. Bilo je suza, da. Mnogo tužnim stvarima za koje se mi nikad nismo u životu spremali da će se desiti. Ja? Govorimo o raspadu zemlje, o svim tim strahotama koje su se desile i oko nas i u nama i tako dalje. Tako da bi to neko ko bi se prihvatio toga posla sigurno imao jednu vrlo zanimljivu građu. Jer, kažem, zadatak. To nije priča o estradi, o pesmi, to je priča o životu nekadašnje zemlje, o raspadu te zemlje, o estradi, o politici, o sociološkim, o ekonomskim, kulturološkim i svakim drugim prilikama koje su se jako prelamale, shodno tim političkim i geopolitičkim događanjima. Tako da, to bi trebao neko ko ima tu vrstu senzibiliteta. A moja knjiga koju sam izdala i napisala upravo je urađena sa namjerom da ako ikad neko pokuša da romansira i ekranizuje moju biografiju, mora je doneti na način na koji sam ja to ispričala. Naravno, neke se stvari mogu akcentovati, neke preskočiti, ali svakako ta nit koja povezuje mene, jedno dete koje je iz Imotske krajine, jedne male varoši u Dalmatinskoj Zagori, krenula sa svojim ocem i majkom put Bosne, put Zagreba, Ljubljane, Beograda, naravno Sarajeva, svih drugih gradova u okruženju. Sve te pesme, svi ti sjajni autori sa kojima sam ja radila. Pazite, moje pesme su priča i o meni, ali i o Arsenu Dediću, Kemalu Montenu, Đorđu Novkoviću, Mati Došenu, Dušanu Bačiću, Branimiru Mihaljeviću, Braji, Marini Tucaković, svim sjajnim ljudima, Korneliju Kovaču, sa kojima je mene Bog nekako spojio i doveo na put da zajedno stvaramo neke prelepe pesme. I istoriju, što bi se... Istoriju, da, da. Ono što mene zanima, evo, naravno. Kada ste spomenuli sve to što ste, nažalost, izgubili, tu su nestale velike uspomene, najbitnije uspomene. Da li se nekada neko javio da je možda donao vaše fotografije, neke koje su ostale, nešto, bilo što od vaših ličnih stvari koje neko možda prisvojio pa vam kasnije vratio? Nažalost, ne. Nažalost, ne. I to je isto priča o nama, znate. Donela mi je samo jedna gospođa jednu divnu sliku umjetničku i naplatila mi je to što je donela. Tako da, toliko o tome, o empatiji, o saosećanju, razumevanju, ali dobro. Evo mene, evo njih. Jeste, sve ste stvorili. Bravo. Super, bravo, ne dopala vam.